Evo, dolazimo, idemo za privatizaciju, Radmila dveri i Kuzović. Da, opet neko obezbeđenje. Ali mislim da ne treba njih ništa da pitamo, mi idemo unutra. Tako mislite, tako da evo. Pa tako što vi ovo, imate jasno ovlašćenja kakva su. Koja su ovlašćenja? Pa da, mi ulazimo, evo ja ću duži. Pa e, to pita, znači vi nas ne dozvoljate duši, pa to je. Sprečavanje... Možete da imate nešto da uradite unutra, koje sprečavanje? Pa, da, ali čekajte, prvo da razmislim na sada. Ne, upravo imam zakonsku obavezu. Ja sam odbornik iz Prethodnog saziva, ako trebate se legitimišem. Znači, vi ne možete da sprečavate građane u prolazu. U prolazu. Znači, mi ulazimo unutra, znamo gde idemo, nema obavezu da se vama javi. Dobro, evo Radmila, izvinite, ja sam... Na primjer, evo sada, kod koga idete, koji povodom? Pitaćemo unutra zaposlene, a ne vas, vi ste obezbeđenje. Pravimo gužvu, jedan po jedan, korona. Čekajte, jeste vi obezbeđenje ili službenik ministarstva? Da vidimo da li je završio prodaju instituta. Znači, gledajte, korona, jedan po jedan, i upisani sud, jedan po jedan. Znači, nemojte uđeti ovako. Evo, ja ću ući i sa mnom da malo snimimo. Šta se da snimate? Kako da snimate tog rada? Zašto ne možete? Po zakonu imamo pravo, vi niste... Nemate pravo. Tako je, imamo pravo. Evo vam ovde policija, pa pitajte mi da li imate pravo da ulazite na tuđe objekte da snimate. Tako je, imamo pravo. Znači, nemojte da pričate stvari koje ne znam. Ajde, to da razjasnimo. Tako je, znam zato što sam odbornik iz prethodnog saziva. Ako ste vi profesori? Vas dvoje. Možemo li da uđemo, htjeli bismo da vidimo da li je završena privatizacija, ne znam ni u kojem je sali, ali je to. Stavili kontakt i ne možete da pušite i da razgovarate sa stanom. Najbolje da nemamo ni neko da dobro obrat, nemamo ništa. To je moja stvar, da li ste stvar, ja ne sam uz gradi, nego vam gradi. Ne, to osim. Drugo, šta vas konkretno interesuje? Mene interesuje konkretno da dobijem informaciju zvaničnu da li je izvršeno otvaranje ponude i da li je prodat institut. Da bude prodat i da jeste prodat, da tek ponuda izvršena. Ne mora se prodat. Ne, mi smo čuli da već jeste prodat, dogovoreno je sve unapred, a ovo je samo A vidite, a vidite, Radmila, koliko je ovo bizarno. Vi razgovarate sa pripadnikom obezbeđenja. Ne znaju šta im je sve. Znači, vama pripadnik obezbeđenja priča o privatizaciji institucije koje od... Znači, tako je. Znači, evo, ovo je primjer države. Obezbeđenje, žandarmerija, policija... Ne znamo ništa, znači, može da uđete ko hoće, a? Naravno da treba da ima... Može li da sprečava ulazak ova osoba? Ja mislim da nema pravo, po zakonu. To pitam da je to je to. Skandalozno, profesore. Vidite. Predsednica gradskog odbora mora da moli... Da, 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 neka. Idite vi. Evo. Srbija. Kakav autogol? Da. Bravo, evo kako se privatizuje. Zvonili ste nepismeni, neobrazovani, imali veće ovlašćenja od vas. Ja stvarno, mene je sramota. A nas je da i vaše načelnike i sve one koji su osvojili taj zakon, da se ovde obezbeđenje ponaša ovako brutalno i bezobrazno. Nadam se samo da... Jednom za svak da će ovo obezbeđenje, ne samo ovo ovde, nego i ono u Zvezdarišnom se guralo, gde nas svuda guraju, ova komunalna milicija da nauči ko je njihov, šta im piše u opisu posle da mogu da rade. Tako je. Pa znam, ali nećete mi gurati. Neću da, neću da pusti niko. Neće da vas posle zaključali su vrata. Znači, ima tajni ulaz. Evo, kako se privatizuje? S kojim pravom se obezbeđenje ovako ponaša? To je nedopustivo. Ali skandalozno, vi, predsednik gradskog odbora, političke stranke. Ovo ministarstvo je sa njima potpisalo ugovor i mi ih plaćamo, a ne da se oni ponašaju. To jeste, ali ovo obezbeđenje je isto ono koje je u Jadru, tamo zeleni red, na ulici. Znači, čistit će Minska polje na Paštriku, tako kad krenemo. U svakom slučaju, volio bih da je vlasnik ove kompanije koja to radi državljanin Republike Srbije. Mislim da nije.
Ja mislim da nije. Znate ko je? Ništa, ja predlažem da ako završimo ovdje priču s njima i ne znamo da damo izvod. Ne, ja predlažem i već ću to reći pravniku da spremi. Izvinite, gospođo, ne možete vidjeti, nisu me pustili, još su me odpustili. Nisu me odpustili. Ja, trebalo, znao da radite, rekli su da ne može nikad da ulozi, znam se vama, ali ne potrebno su me primili, samo su se htjela da pitam. Znači, tajni ulaz postoji. Pa ima još jedan ulaz tamo. Znači, zabeležimo, čuvajte ove snimke, krivične prijave će ići protiv ove dvojice ili protiv tog vlasnika obezbeđenja, već ne znam kako, ali svakako ima osnova da im se pišu krivične prijave. Pa možemo da završimo u smislu da je ovo slika Srbije. Yes. Jadna, sve je prodato, nepismeno i neobrazovano obezbeđenje, ne dozvoljava građanima pod izgovorom da uđu, pod izgovorom da imaju nešto da čuvaju i da brane. Svaki put su preterali s svojim ovlašćenjima i svakako da ima osnova za krivične prijave protiv njih. Radmila je tražila samo jednostavnu informaciju, da li je završeno otvaranje ponude ili nije. Čovjek je održao predavanje, što nije deo njegovog posla. Nije je dopustio da uđe u zgradu i na jedan potpuno nepristojan način je zatvorio vrate i zalupio vrate ispred nas. Ako je to super, onda je svaka čast. Ali to je u stvari slika današnje Srbije. Dok nam pametni, sposobni i pismeni beže iz zemlje, oni daju radna mesta nekom drugom. I postavljam pitanje, ko je vlasnik ove kompanije koja radi obezbeđenje? Da li je državljanin Republike Srbije ili je stranac? Ako je stranac, kako to da obezbeđuje objekte koji su od republičkog značaja, državnog značaja? Tako je. Građani nek se pripreme prodajom instituta Jaroslav Černi. Svakako će biti problem što se tiče uopšte bilo kakvih mogućnosti da mi bilo šta sačuvamo u našoj zemlji. To se odnosi na vodoizvorište Makiš, to se odnosi na jedan nehumani projekat izgradnje metroa na Makišu. To je svakako veliko uništavanje velikog ratnog ostrva, sad su otvorena vrata da to ova firma budućeg vlasnika Millennium Tiva radi. To je projekat Jadar i Litijum, ali svakako već smo rekli i upozoravamo i ovog kupca da će biti solidarno odgovoren sa svima ovima koji su kršili zakone i nameštali ovaj postupak da oni kupe po jednoj mizernoj i minornoj ceni od 2,5 miliona evra ovu kompaniju koja je stara od koliko 70 godina. Jasno. Osnovana 1947. Nažalost, ljudi nam je zablokio nivo i spojete na nešto drugi čovjek. Bili su vam nepristojni iz obezbeđenja, pa nas nisu pustili. Ja predlažem da evo i dolazi ovdje. Hoćete da uredite intervju bolje ovdje? Suzana, uradite intervju ovde, na vratima. Pa možemo, da. Halo, Niđa, dođi. Hajde, dođi ovde, da možemo ulaziti. Evo sad kad dođe Niđa, u live-u, ovaj snimak, kako ne da. Ne pušta, a vi ovaj prenosite. Nije, ne radimo puta live. Onda, dobro, snimak. A jeste već bili, jeste pokušali? Da, bilo malo košta. Pa jesu da. Ali znači nismo iluziju. Ne možete se izmijeniti, da ste moji petrovo, privremeno smo zablokirali ulaz i da ne dozvoljavaju da ulazimo. Jesu nas odgurnili na napisu. Rekli su ne može se ulaziti, to je problem. A ima još jedan ulaz tajni, znači dva tajna ulaza. Još 5 do 10 minuta. Snimaš? Aha, ne, slobodno uđite i vi u kada. Ne, prosto više nećemo da dozvolimo nijednom obezbeđenju se ovako ponaša. A sa strane piše Ministarstvo privrede, Republika Srbije. Zakon da se promeni. Jeste. Zakon o tom privatnom obezbeđenju. Jeste. Koriste priliku sad zbog korone za sve. Znači, svude ovako. Žalost, nije izgovor samo korona. Oni koji znaju ovlašćenja, šta se privatno obezbeđenje može, znaju da on ne sme ni da me pipne, ni da me dodirne, da ne sme da me loste odgurne. Ali, nažalost, narod zbog svih problema nije upućen koliko. Jeste. Svi ovi koji, a posebno vlast, krši zakon.
na svakom koraku, ne samo što se tiče obezbeđenja. Evo ga, ni